Prvi komentar, prvi utisci. Prvi utisci su fantastični. Mislim, ja kad sam ušao u salu, osjetio sam jednu posebnu energiju i ambijent, pre svega. Bilo mi jako drago što sam bio na vreme za sve saigračima, igračima, trenerima bivših koji nemamo reći kako da se odužim i publici koja je došla da vidi ceo ovaj događaj, jer da kažem uvijek ovo ima smisao kad su oni tu, kad smo na tribinama, kada daju tu energiju i atmosferu i mislim hvala mu od sveg srca, pogotovo što svi ljudi koji su došli su imali jako jedan bitna stvar da svi koji su platili ulaziti i došli će ići, to je novac i sredstva će biti istina na vrtiću u osiguranicu Dečja radost koji se nadam se će što pre da se obnovi, da mališani se ponovo vrate tamo gde najviše vole, da se druže, da se igraju, da kreiraju i da naravno iz tih vrtića smo mi uvek crpili neispravno i inspiraciju i energiju i poznajemo da isto neki budući šampioni. Hvala puno svima. Što su podržali celu akciju koja gdje dugo, cela priprema, da kažem, i dugo trajala, mi smo samo se trudili da to bude sve kako treba. Hvala i gradu što nam je obezbedio termin u hali Pionir u ovom terminu. Hvala i televiziji B92 koja je podržala našu ideju i stajali su uz nas sve vreme i fondaciju koja će da isprati ovo sve oko tih sredstava koja će biti na vrtiću, tako da bez reči naravno i svima koji su imali oko organizacije. Da li je karijera još mogla da se produži na još godinu, dve, bar? Pa, kad odlučiš, ja sam tako, kad doneseš neku odluku, to treba da bude konačno, da nemaš nikakva razmišljanja ili sumnje. Mislim da sam dao pravu odluku da ovo što smo mi svi doživjeli, ja kažem, ovo možda bude stvarno i, ja kažem, ovo je neki moj, da kažem, i poklon i omaž svim mojim igračima koji su nekako tiho otišli u penziju, a imali su neviđene karijere, rezultate. Nama su kao naciji mnogo trofeja doneli i ovo je njima u čast, tako da sam presrećen zbog toga, tako da oni svi zaslužuju isto ovo sve kao što sam ja danas doživio i ja hoću ovo, ne staviš o svoje poznice njima. Odigrao si dobru utakmicu, mislim, možda u drugom planu, ali nije moglo da se ne primeti. Ste svi govorili kao, pa čoveče, nisi pitao loptu, ne znam ja, dok tada vreme daj malo uđe u salu da nema da se nešto odlukaš i ja sam poslušao savjet i onda sam pre 2 dana ušli malo šutirali, odigrao neki basket, a kažem kad igraš ceo život, kad si na terenu, kad si u ambijentu, kad dotakneš loptu, sve se nas vraća i mislim da je to pogodio sam ovom slučajima, ne slučajima. Ono spolo, da, nisi trenirao toliko dugo, eto, desila se ta trojka, Grobarima će sigurno faliti jedan takav šuter koji će pokazati te odlučiti. Znači, verujte mi da pre utakmice mnogi su me pitali kao Jeljović da ponoviš šut iz Zagreba i ovo je bilo, ajde, nešto slično, ali malo bliže, ali eto. Ali ušla kao kap. Ušla kao kap, tako zbog toga sam još presrećen. Pa to... Nadam se da sam odužio s tim koji su došli ovdje koji su to očekivali. Da, reci mi, ono, znaš, lupam, uvijek si igrao za klub, ti si bio igrač, znači, ali sad je ono da cela organizacija tvoja, ti znači, ti u potpuno u centru pažnje i sve to... Vi znate da ja kad sam bio igrač, nikad nisam volao sve da stavim u prvi plan i za mene uvijek bio tim ispred svega i timski i uspeh i podrživanje timu i kažem famozna naravno i ta čuvena i pobjeda u Zagrebu. Nikad nisam volao da kažem da sam ja taj koji je prvo utakmicu. Znači svi igrači koji su igrali su dali neki doprinos, tako da ne znam, tako ne bili sad. Si imao malkice već u tremu kao organizator svega, da kažem, sve prođe? Jesam, stvarno, gledajte me, evo, sad otvorim dušu, 20 dana bukvalno nisam spavao. Ja sam razmišljao da li će ovo da bude prava stvar, da li će to da kažem, da privuče svu publiku, da dođe. Ja sam se trudio da stvarno izjasnila sam svim svojim prijateljima i igračima koji su bili ovdje rekli naravno dolazimo i pre svega što smo dobri, ovdje su mi drugari i što je humanitarnog karaktera i stvarno ne znam, hvala njima i trenerima i šta da kažem, mislim, presrećan sam ja
vrtim iste reči, ali takvi su emocije. Ko je birao muziku? Sad show must go on, na kraju. Pa to je svi moji prijatelji, da kažem, iz organizacije, moram sam da pomenem stvarno DNA Communications koji su mi kad smo imali tu neku ideju, oni su rekli krećemo, radimo polako, step by step i trudili smo se da stvarno bude, da ja se nadam, malo nešto neobičajno kao što je bilo do sada. Mislim da i plašili smo se da te neke gadeno te utakmice regionalne mogu da uđu nekad malo, da nisu interesantni i tako dalje. Trudili smo se da svakog nađemo neki deo koji će da ga zanima i muzički program i naravno i voditeljima koji su bili fantastični, tako da ja ne znam gdje ćemo vas da pitam, pa mi vi iskreno govorite kako je bilo, tako da ne budem ja da stavim nešto suviše subjektivno. Šta dalje u životu? Eto, imaš dva sina, kako... Šta dalje, verujem je, toliko sam očekam da se malo i odmorim i naspavam i da se posvetim mojoj familiji i deci, jer verujte mi, zadnjih 10-15 dana to je bilo stalno, idemo vamo, idemo tamo, završamo, dogovaramo, zovemo, tako da malo sam i provodio vremena sa njima, tako da čekamo sad na odmor da budemo po cijelo dan zajedno, da uživamo u mojim prvim zvaničnim penzionerskim danima, tako da presrećan sam zbog toga i eto. Recimo, bio si skeptik, kažeš, po pitanju da li će biti dosadno, neće biti dosadno. Da si bio skeptik po pitanju doveo si nekakvih igrača Crvene zvezde, pogotovo Milana Gurovića koji je definitivno najomraženija ličnost. Za mene je Milan Gurović jedna od dve velike legendi naše košarke. On je bio nosilac generacije 2001-2002 koja je nama bila način posle 12 godina najveće, znači zlato u Istanbulu, da Milan Polisu. I ja sam u tom vremenu bio tu negde na šijem spisku i družili smo se i on je sjajan momak i veliki košarkaš i karakter i pre svega hvala mu što je prihvatio moj poziv i stvarno, ne znam, za mene on isto jedna legenda koja ovo zaslužuje i ja njemu isto poklanjam kao i svim mojim igračima. Mislim da meni je žao što tu još nisu došli neki igrači koji su obeležili našu košarku u poslednjih 10-15 godina, koji iz objektivnih razloga nisu bili u Beogradu i ja kao i uvek dok sam bio igrač sam voleo sve da delim, tako i ovo delim sve sa njima, tako da nije ovo samo moje, ovo je za sve nas, tako da to je to. Moram prvo da konstatujem, a onda da pitam, karijeru završaš u šampionskom stilu, a da li ima nešto zbog čega žališ tokom karijere, nešto što nisi ostvario ili tako nešto slično? Pa to je to, na primjer, nemam zvaničan nastup, to je jedno što mi fali zvaničan nastup za prezentaciju, jer ipak kad ti igraš prezentaciju, kada ne sa žlapom odlučije, kao što sam sad pomenuo, i što je Milan bio nosioc igre u Indiju, setite se samo 4 finala, mislim, kako je odigrao i pobedio sam Dream Team u tom trenutku. Treba samo da se pristanu svi mi, Tito iz scena trojki i cele te generacije koje to igrala, mislim da to je jedno što mi nedostaje, to je stvarno vrhunac svače karijere, znači to mi je jedan možda prazan ovako odeljak Ali možemo da kažemo da si u to vreme, kad si bio, da kažeš, u nekim godinama, kad se gradi reprezentativna karijera, da je konkurencija bila... Pa eto, Dodiroga, Janića, Kočević, sad podsjetite me ko je tu Vujanić, Šćepanović, da sad oni način... Stojanović, mislim, eto, meni je pre svega bilo čast što sam ja među njima, znači među odvrnih 18, mislim, nije stvarno neka fraza, ali mislim, kad te pozove neko tako odvrno društvo, mislim, osjećaš se presrećan. Dobro, ajde sad tamo, jel gledaš u jesen, zimu, godinu napred, dve? Da li imaš neku potegnu želju? Nikad nisam pravio neke dugoročne planove i sada kažem uvek sebi da se malo sve stiša, da kažem da sam nekako sam malo sakrijem, da sam takav bio i onda kad je bila trojka, nisam te mogao da se eksponiram, kažem uvek sebi možda sam i previše se dao da ovo sad bude nekako kako treba i stvarno sam se angažujem maksimalno da animiram i da se zahvalim medijima, pre svega vama koji ste ovo sve ispratili i dali, ja sam bilo jednu jako pozitivnu podršku, mislim, ovo je stvarno iz sveg srca i vama hvala, mislim, ovo je deo vašeg uspeha, mislim, bez pogovora. To je to.